Došlo je vreme da prelistamo subotnju štampu. Na naslovnim stranama ima svašta. Idemo od politike. OEBS šalje posmatrače na izbore 17. decembra i to na poziv premijerke Ane Brnabić, određen je tim sa Albertom Jonsonom na čelu za praćenja izbornog procesa u našoj zemlji. Petr Bistron, poslanik Alternative za Nemačku Bundestagu, kaže da je Kosovo okupirani deo Srbije. Živojin Rakočević piše o tekstu o grobljima u Prištini, otvorene rane na groblju u Prištini, novi poduhvat Gorana Todorovića, face slobodan let u Padobranskom tunelu. Piva neki interesantan tekst, kaže kad je muškarac imao tri žene, kome pripada porodična penzija. Naslovna strana novosti, počeli akcije pred izbore, Zapad diže agenturu da pogura mezimce u Srbiji, pretpostavljam da misle na opoziciju u novostima. Radanović pred meč s Bugarima, ne smemo se zapetljati kao 1983. na Poljudu. Sjećate se te čudne utakmice i Mladena Delića, kad je Radanović dao gol. Pritisak na Beograd i Republiku Srpsku, širit će se crna lista Vašingtona. Čudno da ne pominju i Crnu Goru, tamo su na američkoj crnoj listi Ministarstva financija se našli pre neki dan Brana Mićunović i Daka Davidović, ako niste znali. Pošta na skeneru policije, proverava se poslovanje pošte. Naslovna strana Blica, uhapšeni bombaši, muž i žena sa Zvezdare, Duca sa Olimpa bacao bombe na kuće Kosmajica. Duca sa Olimpa je neki Dušan Krstić i njegova žena. Novi rekord od ponedeljka, Noletovih 400 nedelja na vrhu svetske liste. Vidjet ćemo večeras šta će da uradi sa Alkarazom. Kusturica kaže živjeti kao lauš nije bilo ni malo lako. Aha, ima i Blice posvećuje opoziciji, kao i većina medija. Muž Milice Zavetnice uživao podršku osuđenog ubice. Kurir, naša pomoć mu je neophodna, borba dečak leptirima, žive rane po celom telu, koža mu se guli, a mi možemo da mu olakšamo muke. Dakle, nova vizija od Skoplja šinama 200 km na sat, veliki projekti, dižu i životni standard. I ovde ima Duca s Olimpa i Jesse iz Australije, pali zbog bombaških napada na Kosmajice. Gorica Popović, Loušovice, razlikovao od beogradske dece, bio je Vukovac, skroman i ozbiljan. Naslovna strana Danasa, oni normalno za razliku od ovih posvećuju više pažnje vladajuće većini, pa kažu, jedino gore stanje od ovog je građanski rat, to kaže glumica Svetlana Ceca Bojković. Noćni upadi na privatni posjed su Hajdučija. Policija ušla u kurirsku službu The Expressa, vlast optužila kompaniju Dragana Šolaka da je izazvala štrajk u pošti. Žarko Lušević je bio žrtva okolnosti, a ne ubica, kaže advokat Toma Fila, koji ga je branio. I Miroslav Aleksić kaže, tako velika Vučićeva uključenost u kampanju govori o strahu. Valjda ne bi trebao da učestvuje u kampanji ako se njegovo lista zove po njemu. Informer se posvetio zaista opoziciji. Đilas bi da gasi medije. Tadić kaže, Đilas me zabranio, on je fašista. Žarko je svoj krst do kraja nosio časno. Branka Gajić, autorka filma o Željku. Šokantna izjava Netanjahua, premijera Izraela. Pokušavam da sačuvam civile u Gazi, ali mi ne uspeva, kaže Netanjahu. I najava ove utakmice, Orlovi sad ili nikad sa Bugarima. Naslovna strana Aloa, tajkun maznu milione evra. Kažu nečasno, Šolak masno profitirao od štrajka, ali ništa tužilaštvo, znači samo medijski. Novak napada Alkaraza,
Lauš za večnu kuću izabrao Beograd. Ispraćaj poslednji biće u ponedeljak. Horor u Crnoj Gori, osnovac preti da će pobiti 30 đaka i na kraju Srpski telegraf koji i dalje nastavlja da posvećuje pažnju ubici, detetu ubici, ali Tadić, Đilas je fašista, on ga ipak najbolje poznaje, znači oni se bave opozicijom. Ceo Balkan tuguje, Lauš nije dočekao unuče. To mu je bila životna želja. Da vidimo s kim ćemo da analiziramo štampu i o čemu ćemo da pričamo. Pa evo, Vučić je bio na samitu Glas globalnog juga. Tamo je poručio da svi treba da poštuju povelju Ujedinjenih nacija i međunarodno pravo. Evropska komisija predlaže ukidanje viza ne samo za vlasnike kosovskih pasoša, nego i onih srpskih pasoša, ljudi koji žive na Kosovu. Bio je sajam vina, da li u Beogradu. Da li je to dokaz da je Otvoreni Balkan i dalje živ? Generalni sekretar NATO-a Stoltenberg stiže na Zapadni Balkan i utorak će posjetiti Beograd. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta analiziramo sa privrednikom, odnosno preduzetnikom Dejanom Ranđićem i ekonomistom Bojanom Dimitrijevićem. Bravo, Bojan. Zdravo ste. Zdravo. Ajde da krenemo od ovoga samita globalnog juga koji je bio juče preključe. Open Balkan? Ne, ovde je Vučić bio u Indiji. Okay. Jedini lider iz Evrope koji je pozvan. Jel nam je jug nekakva budućnost umjesto Evropske unije, kako u ovoj kampanji često čujem da neki zagovaraju? Ja lično mislim da Srbija je mala otvorena zemlja i mala otvorena ekonomija, tako da bi najbolje bilo da i spoljna politika bude uravnotežena. To znači da bi trebalo sarađivati sa svima sa kojima se ima interesa i sa kolektivnim zapadom i sa Evropskom unijom koja je naš najznačajniji partner, ali i sa drugim zemljama poput Rusije, Kine, Indije i naravno zemalja koje uslovno rečeno pripadaju tom jugu. Ako se setimo nekih prethodnih vremena, u mnogim zemljama trećeg sveta naša građevinska operativa, naoružanje i tako dalje, nalazili su ogromne prihode. A pošto je već odavno ustanovljeno da novac ne smrdi, onda svaki oblik saradnje je dobro došao. Međutim, ja mislim još jedan razlog, to je da po svemu sudeći budućnost će pripasti mnogim zemljama juga. Jer to što je nekad jug bio simbol za siromaštvo počinje da se menja. Recimo, Indija koja se nameće kao jedan od lidera tih zemalja juga, po procenama OECD-a do 2060. zajedno sa Kinom imaće više od polovine svetskog BDP-a. Tako da mislim da je korisno biti na takvim skupovima i otvoriti mogućnosti za ekonomsku i političku saradnju i sa tim zemljama. A ja bih rekao da u principu mi sarađujemo sa tim zemljama, posebno s Kinom, ali i dalje vlada kaže, ova sadašnja vlada, vidjet ćemo ko će biti vlada posle izbora, strateški cilj Srbije je članstvo u Evropskoj uniji. Kad pogledamo ko to zagovara, ispada da će sigurno 2/3 poslanika buduće skupštine biti za članstvo u Evropskoj uniji. Deklarativno. Na rečima. Da li to znači da ćemo tim putem nastaviti po tebi? Pa, ja mislim da saradnja sa zemljama juga ne isključuje ovo što je pitanje, odnosno što je postavljena teza, zato što ja mislim da niko nema luksuza da sarađuje samo sa jednim regionom, sa jednim delom sveta i tako dalje. Znači, kao što je moj sagovornik rekao, najveći razvoj se očekuje na toj strani sveta. Afrika je nešto što se očekuje da eksplodira upravo u narednim decenijama i svako ko ima šta da ponudi u svetu. A sa druge strane, ja mislim da mi imamo šta i da tražimo. Pre svega kad je u pitanju ljudski resursi, naše autobuse u Beogradu ne voze ljudi iz Nemačke i iz Švedske, nego upravo sa tih nekih strana. Iz Bangladeša? Pa,
Bangladeša ili Pakistana i tako dalje i tako dalje. Dakle, svet, u svetu je mnogo više potreba za nekakvim usmerenim migracijama ljudi i tako dalje, tako da odgovor na tvoje pitanje je da, ja mislim da deklarativno i po mnogim pitanjima naša osnovna orijentacija u narednom periodu u svakom smislu će biti Evropa, ali mislim da to ne isključuje makar pogled i otvoreno za saradnju sa nekim drugim regionima. E sada, da li ako postavljaš pitanje na one dileme da li Evropska unija ili ODKB i tako dalje, ja bih rekao da ta dilema ne postoji, mada orijentacija prema Evropskoj uniji, makar ona bila, i ovo će sad biti oksimoron, deklarativno iskrena, mnogo, ona nije, mi je stvarno iskreno tamo želimo, ali teško nam ide, jel bi to bilo? Pa, ja mislim da je to proizvod nerazumevanja šta to zapravo znači. I da to nije samo, da to nije samo u pitanju, jer mi smo deklarativno za i mi smo za ono što bi trebalo da bude pozitivan ishod tog puta, a nekako nam ne ide prihvatanje onoga šta taj put znači. E, da, tako ispada. Ali kad pogledamo, evo sad, bio je sajam vina koji pokazuje, pa se onda potpisao ovaj ugovor za brzu prugu od Niša prema Skoplju, prema Makedoniji. Nekako, zar nije logičnije da su nam te komšije, Severna Makedonija, ne znam, Albanija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, bliže nego Indija, Bangladeš, Argentina i Južna Afrika? Pa jesu bliže, ali šta to sad znači? Ne, kad kažem bliže, mislim važnije. Pazite, Josip Broz Tito, o njemu postoje kontroverze, je odlazio na brodu Galeb ili šta ja znam, u daleke zemlje sveta i vraćao se sa ugovorima vrednim 3-4 milijarde dolara. I nije mu smetalo to što su te zemlje bile daleko. I naša građevinska operativa i vojna industrija i čitav niz drugih aktivnosti je novac zarađivala odatle. Prema tome... A jel mislite da to vreme može da se vrati? Pa ne može da se vrati 100% i na taj način, ali ovo je hipotetički odgovor na pitanje. Znači, uvek postoji mogućnost i uvek postoji ekonomski interes da se sarađuje sa svima. Kina izvozi svoje proizvode u najrazličitije delove sveta. Nije on orijentisana isključivo na svoje susede. Naravno, pazite i da se razumemo, koliko sam ja pratio ekonomske pokazatelje, mi imamo najveću ekonomsku saradnju sa zemljama u okruženju. Bosna i Hercegovina nam je, čini mi se, jedan od najznačajnijih ekonomskih partnera. Crna Gora, koju eto tretiramo kao drugu državu i oni se tako ponašaju, takođe važan spoljno-trgovinski partner. Mnoge druge zemlje, znači, prema tome, sve i da hoćemo, ne možemo da pobegnemo od toga. 60 i nešto spoljno-trgovinske razmjere sa zemljama Evropske unije i kad se doda region, to izađe na 80%. Znači, 20% otpada, ne znam, na Rusiju, Kinu i tako dalje. Zar to nije ono što nam određuje sudbinu? To je prirodno, ali vidite, ja bih još jednu stvar, a mislim, a to niko ne spori. Ja mislim da to niko ne spori. I niko ne bi zamišljao sada da počne da sarađuje, ne znam, sa Evroazijskom ekonomskom unijom, a da onda potpuno obustavi bilo kakvu ekonomsku saradnju sa Evropskom unijom. Ko bi bio toliko lud? I mislim da čak ni među kritičarima Evropske unije, a ja spadam među njih, ili ajde da kažem spadam među euroskeptike, niko ne zamišlja tako prekid saradnja. Ali sad tu su mogući razni modaliteti, jer vi imate zemlje poput Norveške, pa ne znam, Islanda, ako se ne varam i tako dalje, Švajcarske, dobro, mi možda ne možemo sasvim da se poredimo s njima, ali nije nemoguće, znači, da ekonomski sarađujete sa Evropskom unijom, a da niste njihova članica. Međutim, ja bih rekao, tu postoje dve stvari. Prvo, vrlo često se Evropska unija, budući da ima mnogo veću ekonomsku snagu, ponaša prema nama kao sekta i kaže nam take it or leave it, jel, poljubi ili ostavi. Ako hoćeš da i u buduće sarađuje s nama, bit će isključivo po našim pravilima. Drugo, kada govorimo o tome da li smo mi deklarativno iskreni u odnosu na Evropsku uniju, to stoji. Ali koliko je Evropska unija iskrena prema nama u bilo kom pogledu? Još pre 4-5 godina
nije se postavljalo pitanje Kosova barem tako otvoreno kao pitanje koje mora da se reši, jel, ukoliko želimo da postanemo članica. Sada se to pitanje postavlja sasvim otvoreno. Nedavno je bila godišnjica onog famoznog susreta i onog skupa Evropske unije u Solonu, jel, kada je obećana evropska perspektiva zemalja takozvanog Zapadnog Balkana. Od tada je prošlo 20 godina, a da očigledno nijednoj zemlji tog Zapadnog Balkana nije jasno da li će u narednih 20 godina Hrvatska je ušla. Bilo ko postati Hrvatska je ušla punopravna članica. Pa dobro, eto, od, ne znam, 10 zemalja ušla je Hrvatska. Znači, očigledno da i Evropska unija nije sasvim iskrena prema svojim manjim partnerima, pa je i naša reakcija, rekao bih, razumljiva. Samo da se nadovežem. Ja mislim da iz tvog pitanja praktično provejava nešto što je pogrešna postavka generalno u društvu, da svaka aktivnost, kao što je ova posljednja aktivnost koju si odakle ovaj deo razgovora je krenuo, da je ona nekakav znak inicijacije da se opredeljujemo na neku drugu stranu. I to je zato što se... Na koju misliš? Na ovoj učešće? Znači da tražimo neku alternativu nečemu. Ja mislim da nije, ne smije se tretirati kao alternativa, nego proširivanje mogućnosti. A sa druge strane, ako pričamo o regionu, region je jedina skupina, grupa, gde smo jedni drugima neophodni. Za razliku od toga, neka Kina će pronaći ovde ili neće pronaći sobstveni interes, neće nam pomagati bez interesa i mi ćemo pronaći taj interes u saradnji sa njima skoro slično kao i sa nekom Norveškom. Sa druge strane, mi u regionu smo grupa koji su jedni drugima neophodni i da, mi treba da radimo sve na tom putu ka Evropi, na toj sobstvenoj transformaciji, pa ćemo do nje stići ili ne, naravno prihvatajući da je ta transformacija za nas dobra. Mi imamo svo pravo da kažemo nama te ne odgovara, ali do tada hajde da se ne bunimo što se transformišemo u nekom pravcu. Sa druge strane, probao bih da odgovorim na pitanje koje možda nisi odgovorio, nismo uradili dovoljno da se približimo regionu i da iskoristimo maksimalno kapacitete te saradnje, tog tržišta i tog zajedničkog nastupa. Što? Nismo uradili, zar nije otvoreni Balkan, tu nešto funkcioniše, mada nema nekih institucija i tako da je, kažu, kamioni prolaze. Ne znam da li imamo dovoljno vremena da pričamo o tome. Vajni, pa dobro, ti se baviš biznisom. Jel, u principu, jesi upućen na region pre nego na, ne znam, Saudijsku Arabiju? Pa, mi ćemo lakše, ne znam, moje firme i neko okruženje u kome se bavimo, one se bave, na primjer, inovacijama, tehnološkim, preduzetništvom i tako dalje. Mi ćemo mnogo lakše sarađivati sa nekim iz Podgorice, Tirane, Skoplja, Prištine, nego sa nekim iz Pakistana. Da li dovoljno sarađujemo? Ja mislim da se sarađuje više nego što se, ajde tako da kažem, javno priča o toj saradnji. Saradnja postoji. Da li postoje prepreke da ta saradnja bude veća? Svakako. Da li postoji potreba da ta saradnja bude mnogo veća? Svakako. Ovaj primer izgrađen oko proizvodnje vina je jedan odličan primer. Da li on sam po sebi dovoljan? Nije. Da li treba reći to je nedovoljno pa nije ni dobro? To također ne. Ali kao što neki realni komentatori ili zluradi kažu da je sve ostalo na kraju na putarinama i na vinu, ja bi iz toga iskoristio samo da postoji mnogo još tema. Da li u okviru procesa Open Balkan, da li u okviru nekog drugog procesa gde možemo da afirmišemo zajedničke kapacitete na mnogo bolji način, zato što uz dužno poštovanje Srbiji i svim drugim zemljama, niko od nas u regionu nije dovoljan da bi bio igrač. Pa, ajmo malo praktičniji da budemo. Evo, potpisali smo nedavno sporazum o ukidanju, o slobodnoj trgovini sa Kinom i postepenom ukidanju carina za hiljade proizvoda. Ja sad, ajde da se bavimo vinom. Mi svo vino koji proizvedemo, da se ništa ne proda u Srbiji, to bi bilo za jednu provinciju ili jedan veliki grad u Kini. Je li tako?
ako nećemo da ih varamo, pa da makedonsko ili crnogorsko vino predstavljamo kao naš, pa da i to... Valjda ne bi to radio. Znači, mi možemo da izvezemo vino koliko možemo i da ništa ovde se ne troši od našeg domaćeg vina, a da mi pijemo makedonsko, crnogorsko, bosansko, ne znam da li ima, hrvatsko. Je li to put? Kao što naš vozač ode da vozi autobus u Nemačku, a ovde dođe vozač iz Bangladeša koji vozi naš bus. Pa pazite, to pitanje je ekonomsko pitanje. Znači, ako vi imate povoljan kurs, ako imate odgovarajuće podsticaje, ako vam se isplati da izvozite, odnosno, vi ćete prodavati najpre tamo gde vam se više isplati. I to se ekonomski rešava. Država to naravno može na odgovarajući način da uravnotežuje. I naravno da bi dobro bilo da postoje dovoljno, da kažemo, proizvoda i za domaće potrebe i za izvoz. U principu, mi učimo svoje studente, ja, da se izvoze viškovi, a ne da se sve ono što se proizvede izveze. To samo zemlja u očajanju koja, jel, nema drugih alternativa, nego mora da dođe do deviza po svaku cenu, određene strateške proizvode izvozi potpuno i to je sve pod kontrolom države. U režimu, nije vino strateški proizvod? Pa nije, naravno. U režimu gde postoji, kažem, privatna inicijativa i gde postoji ekonomski interes, svaki proizvođač će prvo da vidi da li mu se pod tim kursom i eventualno nekim subvencionisanim cenama isplati taj izvoz. A država onda može da podešava pa da udesi tako da deo interesa bude za izvoz, a deo interesa za domaće potrebe. Tako da ja ne vidim opasnost da može da se desi da sve izvezemo i da ovde ne ostane nikakvo domaće vino. Uzgred, budi rečeno, poslednje 3-4 godine nisam pratio, ali pre jedno 3 godine sam učestvovao na jednom skupu gde sam video koji se bavio vinom, da je vinska industrija u Srbiji u strahovitoj ekspanziji. Tad je bilo više od 700 vinara, što je mene fasciniralo. Ipak za jednu relativno malu zemlju da je toliko napredovala. Ali znači mislim da pitanje nije, kako ja kažem, nema osnova za tu vrstu straha. Pa i cene, ako će to vino, uzmimo domaćeg vina. Pitanje je da li našim vinarima odgovaraju cene koje bi oni mogli da postignu tamo. Ja mislim da će, ispostavit će se da je njima bolje da prodaju vino u Srbiji nego u Kini. Zato što će tamo zbog konkurencije biti niža cena. I zbog transporta, i zbog svega. Da li će moći da konkurišu u australijskom ili novozelandskom vinu koje je u Srbiji jeftinije nego srpsko vino. Jeste. Ok, mi smo možda orijentisani patriote i tako dalje, pa ćemo ovde radije da kupimo skuplje srpsko nego novozelandsko vino. Ali stvari treba... Da će tamo to biti slučaj, to je... Zorane, ali stvari sad ovako mi pade na pamet, treba posmatrati i dinamički. Ukoliko mi vidimo da je Kina naša šansa, mi ćemo povećavati proizvodnju vina. Prema tome, to je jedan proces... Od grožđa, od makedonskog grožđa. Pa ne, ja mislim... Nisu to procesi koji se gledaju i na instant nivou. Poveća se za 3. Možda će evropski vinari krenuti da sade ovde... Što kaže, mali korak za mene, veliki za čovečanstvo. Za Kinu nije Bog zna koliko. Ali ako vi u Srbiji sa dodatnom proizvodnjom zaposlite još par hiljada ljudi, to je već neka korist. I je li živi Otvoren Balkan? Ja mislim da živi Balkan... Balkan živi i mora da živi mnogo intenzivnije. Da, u formi Otvorenog Balkana, nekog drugog procesa, nekog budućeg procesa, vidjet ćemo. Hajde da ga ne kočimo. E sad, da se dotaknemo jednog pitanja, pošto pričamo o ekonomiji. Nova radna mesta, stabilan kurs dinara, zavise od stranih direktnih investicija. I mi smo tu lideri, ne znam koliko, 3,7 milijardi stranih investicija. Međutim, Etihad je izašao iz našeg avioprevoznika. To je odlazak stranih investicija. Da li je taj odlazak nagoveštaj nečeg što ne bi bilo dobro? Ili je to izolovan slučaj politike jedne kompanije koja je odlučila da se povuče sa nekog tržišta. Sjetimo se pre nekoliko godina da je Telenor norveški, mobilni operator koji je imao
i u Srbiji, i u Bugarskoj, i u Crnoj Gori. Povukao se sa iz regiona. Odjedan put je sve to prodao i rekao, u tom regionu više ne radimo. Pa to je odlično pitanje, zaista. Mislim, to koliko ima vremena treba malo objasniti našoj javnosti. Mislim da u ovom trenutku odlazak Etihada je prosto njihova privatna stvar, kao poslovna stvar, jel? Kao što su i mnogi drugi odlazili. I tu ima jedna škola kritike stranih direktnih investicija koja kaže da su mnoge strane direktne investicije poput gusarskog broda bez kormilara. Dođu, iskoriste, uzmu sa jedne obale i onda idu dalje. Kad dobiju neku novu ponudu za neke povoljnije uslove. Tako da, recimo, Jože Menzinger, jedan od najboljih ekonomista na ovim prostorima, je pisao više radova pokazujući zapravo da na rok od 10 ili više godina mnogi strani investitori napuštaju te svoje destinacije u koje su došli. Ali dolaze drugi? Dolaze drugi, naravno. Ali hoću da kažem da je ovo taj proces, jel jedni dolaze, drugi odlaze. Bilo bi loše, na primjer, kada bi Evropska unija iz nekih razloga, povodom Kosova i Metohije i tako dalje, najavila recimo nekakve sankcije vezane za strane direktne investicije. Jer tu je, to je naša najznačajnija područja opet za strane direktne investicije i to bi imalo karakter političkog tretmana. I u tom slučaju bi naravno mogao da nastane ozbiljan problem. Jer mi svoj deficit tekućih transakcija koji je zapravo osnovni pokazatelj konkurentnosti jedne zemlje. Ako vi imate konstantni deficit, znači vama konstantno fali 2-3 milijarde dolara, toliko više potrošite nego što proizvedete. I onda to možete da nadoknadite isključivo zaduživanjem ili stranim direktnim investicijama koje ne stvaraju taj direktni efekat. Međutim, pokazuje se recimo da nastanu okolnosti kada zemlja zbog preterane zavisnosti od stranih direktnih investicija može da postane vrlo zavisna. A ako se iz bilo kog trenutka, iz bilo kog razloga desi da presuše strane direktne investicije, vi vrlo lako možete da upadnete u vrtlog devalvacije, valutne krize i raspada finansijskog sistema. To se desilo recimo zemljama dalekog istoka poput Singapura, Tajlanda, čak Južne Koreje, Indonezije, kada zbog nedostatka kontrole kapitala je došlo u kratkom roku do špekulativnog udara na njihove valute i raspada sistema. Znači, taj scenario je moguć, čak i vrlo realan. Ali je odlazak Etihada ne nagovešta? A po meni, apsolutno ne. Mislim da odlazak Etihada je van ovog konteksta krize i tako dalje. Šta više, ja bih rekao da su oni u skladu sa nekim njihovim potezima u Evropi predugo zadržali. Duže nego što se moglo očekivati zadržali kod nas. Moguće da smo ih čak zamolili. Ili platili da ostanu, ali šalu na stranu. Oni su nekakav plan evropskog širenja zaustavili nakon neuspeha u Air Berlinu i Alitaliji i u skladu sa tim mislim da su duže ostali. Međutim, ovo što kaže profesor, to je naravno jedna priča da dođe do nekog, ajde tako da kažem, političke odrednice Brisela prema Srbiji i tako dalje. Međutim, ja mislim da neka vrsta ekonomskog embarga uslovljena novim ekonomskim okolnostima već nastaje, zato što svaka korporacija se širi između ostalog na račun nekog dostupnog, jeftinijeg novca, to vreme prolazi i tržište se sužava. Iza nas je čitava decenija novca koji je bio dostupan, koji je bio jeftin i koji je pogodovao takvim potezima. Situacija se drastično... To govoriš iz svoje poslovne prakse? Ne, govorim iz onoga što vidimo sa tržišta. Govorimo iz onoga kakav se pritisak vrši na tržišta sa aspekta prodaje roba i usluga od strane nekih stranih kompanija da su grčevito zainteresovani za postizanje većih rezultata. Ne ovde na našem tržištu. Ovde na našem tržištu zato što se sužavaju tržišta neka... Do juče razvijena tržišta i tako dalje, i tako dalje. Nećemo mi nadomestiti neki pad projektovane prodaje u nekoj Nemačkoj i tako dalje, ali kada tako nešto krene, onda se zateže gde se stigne. Odnosno na svim mestima. Ako mogu da dodam, ovo je baš dobar argument. Pazite, kad rastu kamatne stope na svetskom tržištu, vama pada agregatna tražnja. To znači da će biti
manje poručbina i za one vrste proizvoda koje mi izvozimo. I uopšte, loši poslovni rezultati Evropske unije i niža stopa rasta BDP-a se negativno odražava na našu ekonomiju. Jer naš uvoz, izvoz zavisi između ostalog od konjukture u okviru zemalja Evropske unije. Nemačke, koja je naš najvažniji ekonomski i spoljno-trgovinski partner u okviru Evropske unije. Nemačka je sada na granici recesije. Ali kako je neko rekao, nekada kriza je i prilika. Ukoliko mi na to tržište koje po tom vrstom pritiska izađemo sa proizvodom koji je konkurentniji, dostupniji i tako dalje, to može biti i prilika, je li tako? Pa naravno, mi ukoliko povećamo našu... Ali problem je što imamo malo sopstvenih proizvoda. Da, mi ako povećamo, to sam teo da kažem, ako povećamo našu konkurentsku sposobnost, znači, to znači dve stvari, cena i kvalitet, jel? Mi automatski možemo da ostvarimo čak i suficit u trgovinskom bilansu i ovom tekućem bilansu. Onda nam strane direktne investicije dobro dođu, ali nisu više toliko bitne, a o zaduživanju ne moramo onda ni da govorimo. Prema tome, ključ za naš razvoj je naša spoljno-trgovinska konkurentnost i sposobnost da nešto prodamo inostranstvu. Ali naša spoljno-trgovinska konkurentnost, ako sam dobro razumio, pre svega zavisi od stranih investicija. Pa ne. Sad smo možda malo zakomplikovali i ne znam koliko nas razumeju oni koji nas slušaju, ali ajde da probam da pojednostavim. Možda nas i gledaju. Da pojednostavim. Premalo taj proizvod koji se izvozi, u njega su ugrađeni samo radni sati nekih naših ljudi i premalo made in Srbija. Ne znam da li razumete šta hoću da kažem. U smislu, mi... Znanja. Jeste, premalo znanja. Premalo znanja i to nije naš suštinski, to nije naš proizvod. I time smo i previše izloženi da taj neko može da se povuče, da taj neko trpi posledice tamo na nekom tržištu koje se sužava i tako dalje. Srbija je tokom prethodnih 10 godina činjenica kroz program direktnih stranih investicija zaposlena. Srbija je zaposlena. Međutim, ono što nije urađeno u prethodnih 10 godina, to je nismo iskoristili taj rast zaposlenosti da ostvarimo mogućnost povećanja stvaranja domaćeg proizvoda. Činjenica je, ako se motaju neki kablovi tamo negde, ili ako, da ne budemo samo kritičari, da se samo motaju kablovi, ili ukoliko se razvije u kontinentalnom centru nešto, činjenica je da na tom proizvodu će pisati proizveden u Srbiji. Međutim, to je proizvod našeg manuelnog rada i to je nekakav tuđi proizvod. Premalo imamo proizvoda koji su u suštini naši domaći proizvodi i čime bi ostvarili neku dozu nezavisnosti od onoga pod čime su ti koji stvaraju te proizvode. A kako do toga? Pa, evo, kako do toga, da. Ne može država da se bavi ulaganjem i biznisom? Pa, može država da uradi nešto drugo. Pazite, država može da u strategiji svog privrednog razvoja više sredstava usmeri u nauku, istraživanje, razvoj i inovacije. I ulaganje u takozvani ljudski kapital ili human resources ili kako se to već drugačije kaže. Znači, jedna Južna Koreja, recimo, bila prepoznatljiva po tome. Kina takođe. Mnoge druge zemlje su, znači, počele mnogo da ulažu u nauku, istraživanje, razvoj, inovacije. Pazite, Srbija je sada poslednjih 6-7 godina učinila jednu izuzetno dobru stvar, što je jako puno investicija uloženo u infrastrukturu. I složit ćemo se svi, to je dobra stvar. Ja sam recimo u Fiskalnom savetu, Fiskalni savet je kritikovao mnoge stvari, ali to je jedna od onih stvari koje je izuzetno hvalio. I sada ja mislim da dolazi vreme, to su takozvani faktori, jer pazite, vi imate sada, ne opterećujemo mnogo naše gledalce, imate takozvani model razvoja po jednom ekonomisti Robertu Solovu. U tom Solovu modelu ključni je tehnološki progres i znanje. A zar nam to ne donose strane investicije? Pa ne. Tehnološki progres. One traže da to postoji ovde, da bi to... Pa pazite, evo ovo što je rečeno, šta mi imamo od ove Fiatove proizvodnje, 90-95% toga se vrati u Italiju. Neto efekat, to što ste vi rekli, za samu našu ekonomiju je relativno mali. Znači, mi treba da imamo naše autentične proizvode višeg stepena prerade, zato nam je potrebno mnogo više znanja,
Zato nam je potrebno mnogo više ulaganja u visoko obrazovanje. Zato nam je potrebno da podstičemo preduzetništvo i inovativnu aktivnost. Ja bih rekao da ste sada, profesore, rekli nešto što je ključna nedostajuća stvar. Da. Mi kreiramo ambijent u kome svako treba da bude zaposlen, bilo od strane kompanije koja je ovde došla, bilo od strane države. Preduzetništvo i domaći privrednik je potpuno skrajnut i moglo bi se reći da je opstao uprko svemu. Da. Postao je jedan, ajde da kažem, pokušaj ili najava koja je dala nadu, to je, ne znam koliko se sećate, godina preduzetništva 2016. ili 2017. je bila. Rekao bi da se od toga odustalo i meni je jasno da se na kratak vremenski rok mogu postići bolje rezultati ukoliko se fokusirate na direktne strane investicije i tako dalje. Ali time ste, kao što je i sagovornik rekao, jako izloženi na nekakav srednji duži period. Ovde, evo, ja vas da pitam, imamo izborne liste, neke od njih su dominantnije, neke manje dominantne. Koji je njihov stav prema preduzetništvu u Srbiji? Ja ga ne čuh. Ne čuh ni od, ok, od nekih nisam čuo jer ih nema dovoljno u medijima. Samo moment. Pošto si sada počeo da pričaš o izborima. A ne pričamo o izborima, pričamo o orijentaciji države prema nekakvim... Sad već idemo prema izborima. Idemo malo prema izborima, ali pošto je nov zakon usvojen, moramo da pustimo jedan džingl, da bi ljudi... Dobri. Pločicu, evo ima pločica. Biće pločica da sad pričamo o izborima. Nema toga u kampanji. Ima vlast se hvali svojim rezultatima koji su vidljivi i tako dalje, a ovi ne znam šta rade, jedni pričaju o Kosovu. Hvale se, kritikuju, ok. Dobre, ne, kritika, ali kritika znači nemojte da glasate za njih, a ja nudim ovo, to je glasajte za mene. U principu, da. Da li taj preduzetnički duh koji postoji... Šta znači to postoji? Da li ga razvijamo? Postoji, verovatno postoji od rođenja u svakom čoveku, ali da li je... Kako se on stimuliše? Kako se stimulišu ljudi? Sad idemo prema pošti. U osnovnoj, srednjoj školi i na fakultetu. Potom kroz neke posticaje i kroz nekakav ambijent. I tako dalje, i tako dalje. Kroz mnogo šta čega ovde nema, da budemo iskreni, ne da ga nema sada, a ranije ga imalo. Nije ga ni bilo ranije. Nije ga ni bilo ni ranije. Ali ja mislim da je, zbog svega ovoga o čemu smo pričali, da je gori nam da toga bude više. Da, ja ovde sad pade mi na pamet onaj čuveni korejski ekonomista. Ako me sad pitate kako se čovek zove, bit će teško da se sedim. Chang ili tako nešto. Ali je imao one dve vrlo popularne knjige. On ima jednu zanimljivu tezu. On kaže, mnogo su bolji preduzetnici oni u Pakistanu ili Bangladešu ili nekim tako zemljama siromašne infrastrukture, jer on treba da preživi u takvim okolnostima. Sa jednim neuređenim sistemom i u okolnostima velikog siromaštva. I koliko, kaže, on mora preduzetnički da se dovija. Prema tome, šta hoću da kažem? U odnosu na bogate zemlje, hoću da kažem da ja mislim da nama generalno ne nedostaje preduzetničkog duha kao narodu. Ali naravno, treba da postoji sistem, tu sad ima čitav niz mera i tako dalje. Mi moramo ekonomski da podstičemo preduzetništvo. Znači, nema drugog nego da postoji ekonomska motivacija. Znači, ljudi moraju da prepoznaju da im se isplati da budu preduzetnici. To znači da je ovaj sistem subvencija i tako dalje. I koji su štrajkali ovih dana, ne ulazeći u šta je pozadina i tako dalje. Ali, recimo, nezadovoljni su platama. Govori sad o ljudima koji su zaposleni u javnim preduzećima, koji su u vlasništvu države. Pa eto i pošta. Kako njega stimulisati da krene u privatan biznis gde će, ajde kažem, zarađivati više nego u javnom. Ne kreće se u privatan biznis iz očaja. Privatan biznis se kreće iz prilike i iz nekog ambijenta koji postiče tako nešto, a ne kažnjava tako nešto. Preduzetništvo je talenat, redak resurs. To ne može da radi bilo ko. Ali taj koji ima talenat, on mora da ima motiva. Inače će da ode negde drugde
ili će da se pasivizira. Ali čovjek iz očaja koji radi u firmi, on se već opredelio. Teško je od njega očekivati da neko u 50 godina sad kreće da bude preduzetnik. Premalo je visoko pozicioniranih ili srednje pozicioniranih menadžera u stranim firmama osnovalo svoje firme. Oni su potencijalni preduzetnici. Neko ko je, dajem primer sada, 10 godina, 15 godina u nekom sistemu koji je stekao znanje, stekao neki kapital, stekao neke konekcije i da kaže hajde da se uputim u tom smeru. Zato što takav čovek ima visok potencijal da stvori nešto i da odmah krene da gradi neku svoju i tržište i mrežu saradnika i tako dalje. Ali svaki parametar, svaka poruka koja se šalje je da li mi to treba? Pa da, ali možda taj koji je nezadovoljan platom u javnom preduzeću i štrajkuje, a ima 50 godina, svakako neće taj da postane preduzetnik. Teško, da. Osim što će da eventualno da ide u taksistu. Da. Ali zato može da se zaposli kod ovoga, da mu Dejan priča, gde će mu biti veća plata nego ovde. U prevodu, ako mi imamo neefikasan javni sektor, evo, jer pratite što se dešava sa tom poštom. Da, pa mislim, vidim da je štrajk u pitanju i vidim da se tamo otvaraju razne stvari za koje naravno uvijek pitanje da li su istinite ili nisu, izborna je kampanja, ali nešto imam izvesne informacije. Zorane, tu je, ulazim u neku drugu temu, a to je orijentacija ljudi iz nečega što je po njihovom mišljenju realno ili prividno izvesno, a čime su oni možda i nezadovoljni u prelazak u nešto što je možda atraktivnije, ali neizvesno. I sada mislim da je jako teško i nefer objašnjavati nekome koji ima 55 godina i koji je proveo 20 ili 30 godina u nekom sistemu, aj ti sada to napusti i kreni kod nekog, citiram, privatnika, gde će biti drugačiji uslovi, možda će biti bolja plata i tako dalje, izvesnije, ali drugačije. Ja mislim da je naša šansa, ako pričamo o nekakvoj promeni srpska reč mindseta, stara srpska reč, promeni načina razmišljanja je da se usmerimo na one mlađe, na one koje dolaze, na one koji su danas u srednjoj školi, danas na fakultetu, juče završili fakultet i da im napravimo ambijent koji kaže vi ćete biti nagrađeni ukoliko, mislim po znacima navoda nagrađeni, ukoliko se odlučite na taj hrabar potez da vi počnete da zapošljavate ljude. Pazite, evo jedna anegdotica, jer ja sam ranije predavao predmet public economy, odnosno ekonomija javnog sektora po Štiglicovoj knjizi. I onda sam govorio jednu anegdotu da u javnoj upravi rade dobro udate žene i nesposobni muškarci. To je naravno, negde sam pročitao kao štos, ali otprilike ljudi koji su spremni na manje izazova u odnosu na privatni sektor koji traži i prekovremeni rad i odlazak subotom i neprestano usavršavanja i tako dalje, ovde je veća sigurnost radnog mesta, ali naravno i manja inicijativa. Tako da mnogi ljudi zaposleni u javnom sektoru nisu idealan primer, ali naravno tamo ima i tekako puno ljudi koji su vrhunski profesionalci. Kao što? I koji su malo plaćeni za svoj posao. Kao što? Vrlo često se, ja bih rekao pogrešno, kaže da ovih 50, 60, 70 hiljada ljudi koji svake godine odlaze iz zemlje, da su oni najbolji među nama. Ne bih. Mislim da je to nefer reći da su oni najbolji, ali činjenica je da su oni najpreduzimljiviji. Oni su bili risk takeri. Oni su bili ti koji su bili spremni zbog nečega da naprave taj potez koji je potez u nesigurnost. Mislim da među njima je bio visok procenat ti koji su bili spremni da započnu nešto svoje. Nažalost, oni su se opredelili da nešto novo započinju negde tamo. Da rade. E sad, da se vratimo na početak. Etihad. On je otišao. Da li nas je, u suštini, da li je naučio menadžment naš koji je ostao tamo i koliko čujem, već dve godine naš menadžment, oni su polako izvlačili, samo nisu formalno objavili. Ako znamo da dok je bio JAT, da je bio gubitaš i dotiran iz budžeta, da li sada
sa ovoliko mnogo letova, što ne možemo da sporimo koliko ovaj naš avioprevoznik ima destinacija, treba ići na novog stranog partnera ili pokušati da sa ovim menadžmentom... A da, to je teško reći. Pazite, ja sam ranije tvrdio da je privatni sektor uvek bolje od državnog. Međutim, vremenom se pokazalo da to ne mora da bude tako. Mislim da je ključ priče menadžment i njegov odnos prema poslu. Znači, vi ako imate dobar menadžment, on će biti, iako su to ljudi takvi, jer kvalitetni, oni će dobro raditi u državnoj firmi i u okviru sistema privatne firme. Naravno, privatna firma ima bolje mogućnosti da te ljude plati, da ih malo bolje nagradi. Međutim, pazite, koliko ja znam, i ovaj naš sistem je bio dotiran, naročito kad je nastupila COVID kriza i tako dalje, tako da to treba imati u vidu. Jel treba tražiti partnera? Pa ja mislim da bi ipak trebalo tražiti partnera, ako je već bio i ako je napravljen neki rezultat, onda to nije neuspešan model. Da bi odgovorili na to pitanje, definitivno tržište svetsko govori da je neophodan partner, ali da li je ova priča sa Etihadom bila uspešna, ja ne mogu da odgovorim, nemam pojma. Ali po broju destinacije rekli da jeste. Ne, desilo se nešto, outcome je dobar. Hvala vam na gostovanje.